Bogu hvala, škola u Glibovcu proslavlja 128 godina postojanja. Odlučili smo se da akademija bude ovde u Narodnom pozorištu. Sledeće godine očekujemo da nam se završi mini sala u školi, tako da ćete sledeće godine da nam budete gosti u našoj školi u Glibovcu. Bogu hvala, imamo dosta bratskih škola sa kojima smo se pobratimili. To je Srbija u malom, da kažem. Ovde je direktor škole iz Štrpca, tu je direktor škole iz Prilužja, direktor škole iz Jasike i očekujemo direktora škole iz Novih Karlovaca. Da nam se predstavite vi, naravno, i da nam kažete utiske o saradnji vaše škole sa osnovnom školom Stane Glavina. Evo ovako, ja sam Čedomir Nikolić, direktor osnovne škole Staja Marković iz Štrpca. Došao sam ovde sa kolegom iz Prilužja, škola u Prilužju Vuk Karadžića sa Popovićevom školom Stanoje Glavaš ima bolju saradnju. Mi smo krenuli sada da sarađujemo, upoznali smo se u Prilužju, nadam se da ćemo aktivirati saradnju, pošto dolazim iz jedne od najvećih sredina južno od Ibra, Štrpca. Moja škola ima preko 500 učenika, tako da voleo bi da imamo dobru saradnju i uopšte da se družimo pa i povežemo na neki način i decu i nas zaposlene, jer nama je najpotrebnije da izađemo iz te sredine. Što se tiče materijalnog opremljenosti škole, škole su dobro opremljene, makar kod nas, znači u Štrpcu imamo sve neke uslove kao u većim gradskim sredinama. Hvala vam. Moje ime je Ivan Pelajić, direktor osnovne škole Stanislav Binički iz Jasike pokraj Kruševca. Jasika i Glibovac, to bratimljenje i dobri odnosi traju već dugo. Evo, vi ste došli ovde da uveličate i Svečanu akademiju povodom dana osnovne škole Stanoj Glavaš. Kakvi su utisci i da kažemo par reči i o saradnji vaše dve obrazovne ustanove? Mi imamo jednu veoma lepu saradnju, kako ste vi rekli, već postoji ta tradicija što se tiče našeg bratimljenja, koja je obnovljena pre par godina, jedno vreme je bila i zamrla. Tako da smo jako srećni da smo uspeli ponovo da napravimo tu saradnju i da sarađujemo sa osnovnom školom Stanoj Glavaš. Sa Milošem direktorom imamo jednu fenomenalnu i jako lepu saradnju. Ove kolege naše su već uspeli da se povežu, eto tako, međusobno sarađuju. Tako da nadam se nekoj toj saradnji da traje u nekom dužem periodu. Tiče vaše obrazovne ustanove, počela je nova školska godina, je se zadovoljni, sve ide kako treba? Pa da, što se tiče prosvete, uvek je taj 1. septembar, eto tako, specifičan sam po sebi, tehnološki viškovi, sve manje dece u Srbiji, to su oni problemi sa kojima se mi suočavamo. Sada trenutno traje proces preuzimanja, tu postoje neki radnici koji su izgubili svoje radno mesto, pa sada u drugim školama traže svoje uhlebljenje. Naravno, to ide sve nekim svojim tokom, tako da to je ono što na početku pritiska taj početak školske godine, ali sve ide svojim tokom. Ono je najveći problem koji mi imamo i koji trebamo da rešimo, jeste broj đaka. Nije to stvar samo kod nas, što se tiče Jasike, mi smo prošle godine imali 380 učenika, ove godine 367, svake godine sve manje i manje. To je onaj najveći problem koji ima Srbija na kom treba da se radi. Ovog 20. septembra okupili smo se da proslavimo godišnicu naše škole Stanoje Glavaš iz Glibovca. Učenici i nastavnici naše škole su vam pripremili skroman kulturno-umetnički program povodom ovog jubileja. Pripremili smo vam kratku video prezentaciju škole, nastup naših muzičara, a učenici dramske sekcije su nam spremili predstavu Mečkino dete. Pre najavljenog programa će vam se obratiti direktor škole, Miloš Popović, koji će vas pozdraviti čašicom reči i time otvoriti ovu svečanost. Dobar dan svima, poštovana deco, poštovani roditelji, drage kolege, predstavnici opštinske vlasti, dobrodošli. Proslavljamo 128 godina postojanja škole u Glibovcu. Posebno bih pozdravio goste koji su došli sa prostora Kosova i Metohije. To je direktor škole u Prilužju Vuk Karadžić, gospodin Zdravković. Odnosno direktor škole Steja Marković iz Štrpca, Čedomir Nikolić. I nama uvek dragi gosti, ja ne kažem da su oni gosti, oni su domaćini ovde, to je škola iz Jasike, sa kojom škola iz Glibovca
ima dobru saradnju već nekih 50-ak godina, to je direktor škole Stanislav Bijenički Ivan Pelakić. Odlučili smo se da ovu akademiju uradimo ovde u našem narodnom pozorištu, očekujući da ćemo sledeće godine najzad dobiti tu mini salu u našoj školi, tako da ćete sledeće godine biti gosti tamo gde treba da budete, znači u školi Stanoje Sklanaš. Posebno bi se zahvalio ljudima iz opštine. U zadnjih 3 godine imamo odličnu saradnju sa predstavnicima opštine, posebno sa predsednikom opštine Nikolom Vučenom. U zadnjih 3 godine nikada više sredstava nije ušlo u školu nego od kada je on predsednik opštine. Hvala još jednom i uživajte u programu. Osnovna škola Stanoje Glavaš nalazi se u mestu Glibovac, opština Smederevska Palanka. Thank you.
sada će direktor škole nagraditi knjigama zaslužene učenike i nastaviti naša škola. Ja bih sad pozvao od nastavnika Stanića, mada je on negde gore, pa će neko drugi da preuzme knjigu. Ovo je predstava gde je nas nastavnik Stanić osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju. Inače, sa svakom predstavom, svake godine, on osvaja neka od prva tri mesta. Predstavu Mečkino dete, koja je više puta nagrađivana na festivalu Velika školska pozornica u Topoli i lokalnom festivalu Mlade su cerovnice. A pripremaju se za nastup i na međunarodnom festivalu Lektirići Eksiju ove godine u Prokuplju. Poželimo im uspeha. Trgovac Mirta svratio u selo kod cigana da kupi konja, a zatekao veliko slavu. Čerka je slavila rođenje devetog muškog deteta, cigančeta kome će biti prorečeno da će postati kralj. Romi tog dana nisu hteli da prodaju konju, a Mirta nije želeo da veruje da siromašna romska beba može postati kralj. Zaključi koji su Bogu najmiliji.
čoven na odrežu. Pa ga čeka u pet, pa lubi da osnovu da peče, pa ode u šest. Kad se vratio, čoven da gore mi slovo. Ciao reggae, ciao da mu pomogu da preotme bebi. A za to vreme Čerba je slavila do kasnu noć, ne slutivši šta će im doneti ovo ljusko.